Film o najgorim trenucima u poplavljenom Paraćinu, jasno izraženoj potrebi ljudi za psihološkom podrškom i stvaranju paraćinskog modela rada tima psihologa na terenu, dokumentuje jedan period, ali takođe predstavlja i edukativni materijal. Film je namenjen široj i stručnoj javnosti, kaže Petar Jeknić, koordinator tima za psihološku podršku. Ovaj film treba da pogleda i stručna i šira javnost. Šira javnost zbog toga što, ne zato što nama ne nedostaju katastrofe, mi zapravo živimo u periodu katastrofe zadnjih koliko već godina, nego zbog toga što mi nikada zapravo i ne znamo odakle katastrofa može da nas udari. Kad kažemo da je nešto sigurno, kao što smo imali u Paraćinu sigurne bedeme i sigurno korito reke Crnice, pa se opet desila poplava, tako i u životu. Za sve ono što kažemo da smo sigurni, čuvajmo se. To je onako, sad možda zvuči filozofski, ali zaista je tako. A sa druge strane, stručna javnost, odnosno psihološka javnost u Srbiji, zahteva reakciju na ovakva dešavanja, kao što su masovne katastrofe, zbog toga što je psiholozima između ostalog mesto sa narodom na terenu. To smo pokrenuli ovde u Paraćinu i ne planiramo da stanemo. Projekat za psihosocijalnu podršku građanima nakon katastrofalne poplave koji je pokrenula humanitarna organizacija ADRA prerastao je u Udruženje građana Štit, koje će nastaviti sa radom psihologa i sa tekstilnom radionicom koja je pokrenuta kao deo radne terapije. O radu radionice rukovodilac Marija Babić kaže. Ovo ovde što vidite jesu radovi naših korisnika i za 3 meseca napravili smo puno lepih stvari, čak neočekivano mogu da kažem. Sve je išlo tako brzo se dešavalo, ali prosto je to takva atmosfera gde je puno ideja, stalno se rađaju neke nove ideje, tako da to je nešto što dodatno krasi celu ovu priču. Ima li načina da vaša radionica postane, to jest postigne samoodrživost? Naravno, u tom smislu smo napravili Udruženje građana, koje se takođe zove Štit, gde ćemo moći da se bavimo istim ovim aktivnostima. Tim psihologa će nastaviti sa radom, kao i tekstilna radionica, u nameri da pruži odgovarajuću obuku i da terapeutski kreativni rad, koji je stvorio fantastične unikatne predmete od filcane vune, preraste u paraćinski brend.